Pobednika rešena je u prvom poluvremenu, već u 11. minutu, posle akcije Mere Bašvilija i pravovremenog dodavanja Abubakara. Svoj prvenac po povratku u redove Novosađana postigao je Nikola Lazetić. Sa dobrim igrama posle povrede nastavio je i Brana Ilić, koji je na asistenciju Vulićevića uputio precizan šut sa 20 metara za konačnih 2-0. Do kraja jesenjeg dela Superlige ostalo je još dva kola, a u sledećem Vojvodina će ponovo kao domaćin ugostiti tim Smedereva.